Situacija jeste izuzetno nepovoljna, izuzetno nestabilna, opet napominjem to što je u drugim zemljama loše, ne sme i ne treba da nas teši. Odlučili smo se u ovom momentu da se smanji broj osoba koje mogu da se okupljaju u otvorenim i zatvorenim prostorima. Znate da je to bilo 30, sada je to smanjeno na 5 osoba. I kada su u pitanju sad ovaj školski raspust koji je vezan za naš državni praznik, regularno je bilo predviđeno u školskom programu za učenike osnovnih škola da 11. 12. i 13. znači bude taj deo jesenjeg raspusta, a srednja škola je trebala da bude samo 11. novembar. Sada smo odlučili da imaju i deca koje pohađaju i osnovnu i srednju školu taj neki mini odmor u isto vreme.